Pozdrav mile božanske duše i dobrodošli na moj kanal Energija Kosmosa. Danas radimo predikcije za jun mesec, za prvih 10 dana juna, to je prva dekada juna za znak Devicu, znači za sunce, mesec i poznak u Devici. Tako da, ajde da vidimo šta vama to donosi prvih 10 dana juna, drage moje Device. Ajde da vidimo. Znači, ovo je kolektivno učitavanje energije, neće rezonirati svima. Ako se ne pronađete u ovom čitanju, možda po nekog drugog tarot tumača ili u nekom sledećem čitanju. Kažem, ovo je kolektivno otvaranje, tako da ja samo prenosim poruke ko treba da čuje. Tako da, ajde da vidimo, drage moje Device, voljene, sunce, mesec, poznak u Devici, šta vam donosi 10 dana juna. Snaga, kralj kupa, dva mača, 8 kupa, papa ili ti visoki svešteni, 5 kupa, tri pentakla, as kupa, 9 šapa, carica. Miline. Evo ovako. Device, šta se dešava? Da kažem, na današnji dan kreće ogroman priliv energije, snage. Nešto što je, da kažem, bilo skriveno vama po pitanju vaše srčane čakre, po pitanju vaših emocija, nešto što ne vidite jasno će se aktivirati u prvih dana juna, nešto što ćete definitivno vi otpustiti i što je fantastično spoznati, znači neki uvid po pitanju emocija, što negde nećete moći, da kažem, danas, sutra, preko sutra, negde da očitate, da vidite, ali i dobit ćete snagu da prosto osetite i da vidite ovde šta se dešava po pitanju vaše srčane čakre. Nešto ne vidite jasno, znači nešto ne želite da prihvatite ili ne želite da vidite, nešto se tu dešava, drage moje Device, ali ovde se govori o jednom prihvatanju, u gledanju u višu svrhu i konačno otpuštanje tih emotivnih, da kažem, blokada. Ovo je naravno vezano za ljude koji su u trouglovima. Znači, svi vi koji ste u nekim ljubavnim trouglovima, jeste, niste, ovde dolazi do nekog otpuštanja trougla, do otvaranja i konačno shvatanja šta ovde više služi u ovom trouglu, šta to više ne služi ovde i konačno dolazite do jednog uspeha, do jednog završetka ciklusa, gde vi konačno ovde iz ovog stanja krećete da prelazite u ovo stanje, ovde gde konačno uviđate svrhu, ovde ovo što niste mogli da vidite, konačno ova energija snage dolazi do pape i konačno otpuštate tu emociju i ovu osobu, konačno otvarate srčanu čakru, centar za primanje i davanje. Ovde se vidi jedan uspeh i što je fantastično, carica za kraj i ova je karta ispala, a to jeste upravo da zapečati ovaj uspeh i ova carica jeste energija bika, Venere, uživanja plodova i jedan uspeh u tom smislu da ćete se vi vratiti u tu, da kažem, balans te ženske energije. Ovde se vidi jedan uspeh u razrešenju, da kažem, emotivnog nekog statusa trouglova. Znači, prisutni su mi jako, kažem, trouglovi, tako da svako ko je u nekim trouglovima
konačno dolazi do nekog oslobođenja, vraćanje, da kažem, u svoj centar, u svoju energiju, uspeh i naravno zadovoljstvo negde na kraj i uživanju u tim, kako da kažem, novim uverenjima i spoznajama. Tako da, eto, to je dešavanje u narednih 10 dana za vas, drage moje device. Negde ovo mora da se desi, jer nas na to poziva dole na deku, jeste visoka sveštenica koja nudi mogućnost saradnje i razrešenja i da to bude zaista uljuljkano i sjedinjeno. Tako da moj vam je savjet da poslušate ovaj poziv ovoga, jer zaista device, tu ima se jedna fantastična mogućnost jednog izlaska iz nečega što niste imali snage, da kažem, ranije. Konačno se otvara mogućnost potencijalne energije da konačno nešto rešite i razrešite. Tako da, ajde da vidimo šta vam savjetuju vaši duhovni vodiči. Radimo sa Oracle i sa Moonology, tako da ajde da vidimo šta vam savjetuju vaši vodiči, drage moje device. Opa. Boginja meseca. Ja sam u harmoniji koja plovi sa mesečevom energijom i kroz sve sfere moja života ta energija prolazi. Znači, sa strašću negde primam tu energiju, da kažem, meseca. Tako da, ajde da vidimo da li ima još nešto za vas, drage moje device. Evo ga, ima. Evo, opet izašla boginja. Ovde govori o jednom obilju i da trebate budete zahvali za obilje koje nama priroda prosto daje, pruža, nudi, što je fantastično. I da bukvalno univerzum bukvalno nama dostavlja sve što je nama potrebno u naš univerzum, samo mi treba da se otvorimo, da budemo centar koji privlači i prima sve to. A kako to radimo? Tako što ćemo da vidimo tu lepotu u prirodi, da budemo zahvalni na njoj, da je cenimo, da je poštujemo, da vidimo to božansko esenciju u njoj i tada nas univerzum otvara i daje nam. Ali zaista mora da živimo taj osjećaj. I ajde da vidimo šta vam kažu. Evo, prirodni duh prirode. Govori da treba da poštujete, da respektujete prirodne elemente, jer prirodni elementi nama pomažu i donose nam jedan vid perspektive života na zemlji, gde smo i mi satkani od tih elemenata i upravo otvaramo u elementima da kažem, čitanja, tako da negde poštujte ta elementa, možete da radite sa elementima kao u neku vrstu izlečenja, negovanja sebe, tako da fantastične ovde poruke ste dobili. Evo da vidite kako izgledaju karte. Znači, boginja meseca negde govori da se povežete sa ovom božanskom energijom, da pustite, to je ta ženska energija, mračna energija, energija transformacije, kude negde to prolazite. Ovde negde da poštujete prirodu, da budete zahvalni na njoj i ovde da se povežete prosto sa svim tim, negde sa tim darovima prirode i da budete jedno sa prirodom, da je poštujete, da je negujete, tako da fantastično. I ajde da vidimo šta vam Moonology savjetuje, drage moje device, Sunce, Mesec, Poznak, šta Moonology ima da kaže na ovo čitanje. Da držite vašu viziju, da držite vašu viziju. Ajde da vidimo da li ima još nešto. Kažu da još ništa nije uklesano u kamen i da prosto držite tu vašu viziju i da idete ka napred, da idete ka toj mudrosti. Ajde da vidimo da li ima još. Ima. Samo sekund. Da je nađem. Aha, evo je. Meditirajte i da kompletirate novi mesec u ribama. Ovo je zaista fantastična energija zajedno sa energijom novog meseca u Strelcu. Sreća na vašoj strani. Device, ovo je jako moćna energija. Znači, ovo je jedna jako moćna energija zato što je ovo vladar Jupiter koji jeste u blizancima, koji jeste vaš vladar Merkur, tako da ovde vas savjetuju da iskoristite maksimalno potencijala širenja, da držite vašu viziju koja jeste negde taj Jupiter, da držite tu veru, nadu, optimizam što jeste Jupiter, da vidite tu, da kažem, sreću, radost, veru, nadu, jer da nešto uspe vi morate da verujete u to.
Nema uspeha ako se u taj uspeh ne veruje i ako se ne gura, da kažem, ta vera, snaga i ako se radi iz ljubavi. Jer ako vi imate, da kažem, i najmanji osjećaj sumnje u to što vi projektujete, to se neće manifestovati zato što sumnja je jednostavno energija koja blokira. Znači mi moramo negde biti, da verujemo u to što radimo, da volimo to što radimo, da smo predani tom božanskom principu i onda kad sa takvom energijom mi to verujemo, to nam se onda otvara. I upravo ovde Moonology govori o tome. I da negde držite vašu viziju, da ništa nije uklesano u kamen. Ovde se negde to samo potvrđuje da ste na odličnom putu. Anđeli su negde, mi se govori da su tu sa vama, prate vas, vode vas, drže vas, budite tu, držite vašu viziju i idite ka napred. Ja sam bila astromaki Crveni zmaj, astrolog, intuitivni tarot tumač, rad sa čakrama, balans energije. Ako vam se svide ovaj video, slobodno lajkujte. Ako niste se skajbovali, skajbujte se. Na svaki 10 dana radimo predikcije za sve znakove zodijaka, da vidimo kakva nam to energije dolaze i kako da najbolji mogući način da iskoristimo te energije, jer te energije su nama date na upravljanje i kad mi znamo kako da upravljamo njima, tada upravljamo i sobom i svojim životom i onda nam se lepe stvari otvaraju i dešavaju. I univerzum nas podržava. Ljubim vas, volim vas, volite sebe, a kad volimo sebe, onda volimo čitav univerzum. Pozdrav i uživajte!